pijemo. Rakije ti je nestalo. Rakije je nestalo, ovaj, ima još malo u čašom, ali ovaj, oni koji ne pio ništa... oni... A Sejo je počeo da ovaj, razbija posudio, ali nema veze. Slijedi sad zanimljiva igra, kaže nikada nisam. Nikad niko šta bi nisam tu? Rekao. Šta mislite šta bi mogao pitati? Pa znam da je neka... Namještaljka. 100%. Ovo je, namještaljka 100%. Ovo je siguran čor sokak. 100%. Dobro, ovako, imam ovaj, par zanimljivih pitanja. I ono što je zanimljivo, ja ću igrati ovaj, sama igru. Znači, ovaj, sad ću da vam objasnim. Sad ću da vam objasnim, kaže igrica, nikada nisam. Pitanja nećete gledati. E, s jedne strane kaže ne nisam, s druge strane da jesam i ti jesam nisam, znači dobro, jednostavno nisam, izvoli. Nisam. Tako je. I ono što ću, rezultat, ono, jednako. Ono što ću vas zamoliti, ovaj, s obzirom da ja igram igru isto tako sama. I ti isto, sama, znači možemo te pitati mi nešto. Tako je, ne, može, ne. Može prvo pitanje. Slušajte, evo ovako, pitanja ću ja da postavljam i ono što je bitno, ovaj, ja ne znam, sad nemam tu neki detektor laži, ali hoću da budete... Prema meni iskreni. Znači, prijatelji smo toliko godina, ovaj, nemojte se lažemo. Ima neka zakletva. Ima, položite ruku na desno bure i recite da nećete slagati u mojoj emisiji. Je li to u redu? Nije u redu. Mi nikada ne lažemo. Dok ne moramo. Ne sviđa mi se, hoću da budete iskreni. Ne znam, evo, hajde, pokušat ćemo sad. Ne možeš na sada, razumiješ, ono, da praviš... Ma ne, nema ništa ovaj, valja strašno. Se kući vratiti. Ključ ponio nisam. Idemo krenuti s igrom, kaže nikada nisam. Kaže, nikad za koga, nisam... izvini? Ne, za sve, znači sve trojica pokazujemo. Aha, ja ti pokažem, nikad nisam, polio pitu i ti, ne nisam, da jesam. I svi pokazujemo u isto vrijeme, znači jedan laži, jedan prevare, kamermani snimaju i to dobro, je to, jel okej? Okay? Hajde, probam. Okej. Okay. Ja imam foru već. Okej. Okay. Pokazivat ću tebi, a ne kamer. Ne. Znači, vidi, ispred sebe pokazuješ da jesam, ne nisam i to je to. Okej, okay, može. Čeka da namjestim. Ali nemoj odmah u kost, polako nas ono uvedi. Naravno, evo, lagano jedno pitanje. Kaže, nikada nisam viđao se s dvije djevojke u isto vrijeme. Semire. Pa dobro, viđao Semire. Ne znači ništa viđao. Evo, viđamo sad dvije djevojke. Ne, jesi bio s dvije djevojke u isto ja vrijeme. Da si imao jednu razinu. Odgovaram na pitanje kako si ti rekao. Šta kaži, ja jesam? Jes. Da, jesam, dobro. Dobro. Nikada nisam poslao poruku neprimjerenog sadržaja na pogrešan broj. A to? Ajde da vidim. Okreni. Obrni, okreni. Da jesam. Šta je s tobom? Ti kao nisi. Nisam, ja uvijek gledam. Daj, pusti. Ja uvijek gledam. Pa ne, pa gledam. Ma ne, pa ti čekaj. Ovdje nas lažeš, a ti kao vi budete teški iskreni. Čekaj, stvarno ja gledam kome šaljem poruku, brate. A nikad ti se nije desilo da oklizne. Nije, stvarno. Ma da, bježi. Ali kažem ti, stvarno. Kaj se kod tebe desilo to? Kome si poslao? Pa ne znam, ali jesu. Jesu, 100%, kako nije? Kako nije? Stvarno nisam. Ja uvijek gledam tri put, pogledam ti kome šaljem poruku. Ti si profesionalni prevarant. Idemo dalje. Ne, kažem, 100%. Kažem ja. Nikada nisam spavao sa pjevačicom. Suzdržan. Diži reket gore, da ili ne? A nisam, realno. Ne, nisam. Semire, nemoj da nas lažeš sada. Ne, u zadnje vrijeme stvarno nešto gubim. Semire. Gubim sjećanje. Ničeg se ne sjećam, majke. Da ili ne? Pa neutralan odgovor, stvarno se ne sjećam. Dobro. Ne znam, onako amnezija čovjek. Okej, okay. Šta si ti okrenuo? Ja kažem ne, nisam ti? Ne. Ajde okreni iskreno, reci da ili ne. Ne. Pa hajde njemu za ljubu okrenemo ovako, je čisto nek ljudi vide. Okej, okay. Evo jesam ja okrenuo. Evo. A sad će on ovo da izreže, razumiješ ne, da ubaci ne, nije, tu. Pa evo jesam okrenuo. A ti si okrenuo? Pa da. Nemoj se zapravo. Pa šta ću, jesam iskren ili nisam? Čekaj, stani, šta je narodna, zabavna pjevačica i to? Daj malo ne mahalske sada, razumiješ? Ne, uopšte da ovaj... Pitanje, znači, na kraju ću ti vi imati da postavite po jedno pitanje, tako da... Dobro, aj malo odaberite nešto. Idemo dalje. Malo. Kaže, nikad nisam odbio bakšiš. Jes. I odbio sam jako često bakšiš. Volim da odbijam bakšiš. Zašto? I ja isto. Zašto? Pa zato što ne znam. Nekad... Pa nekad jednostavno ne znaš... Ovaj... Nije to ta osoba da je čovjek muze bakša, to je razlog na većinski. Pa šta kažete ljudi? Ne volim jer ja i tako pjeva. Razumiješ? Tako da često ono kažem, otpjevaj si ti vrate džaba i to je to. Ti? Znaš šta je kod mene?
Bakšiš sam bio u većini tih slučajeva iz razloga zato što sam uvijek na svojim nastupima imao nekako manje više programsku muziku, programske pjesme. Znači, znao sam od prve maltene do zadnje šta pjevam. I sad ako mi neko tu dođe i traži lupan dva galeba bijela, dobro. I to, sada hoće da uništi svu tu atmosferu koju sam gradio satima, znači to nije išlo u obzir. Druga stvar je bila, u većini, u dosta slučaja, ne u većini, su ti ljudi davali taj bakšiš misleći da će mene kupiti za te neke pare. A ja nemam cijenu, jer živo biće nema cijenu. A ako mi daš tih neki lupan, koliko god da je para, i sada zahtjevaš od mene i matetiraš me i ono, znaš, dođi, sagni se još da nešto šapnem i to, pa te onda fino onako ispljuje na uho i tako dalje, nikako. Neću bakšiš, ali nemam obavezu da ti pjevam. To je to. Idemo dalje. Ali pjevam rado. Idemo dalje. Sljedeće pitanje, broj 4, odnosno 5 je, nikada nisam vodio ljubav na javnom mjestu. Da, jesam. Gdje? Ne nabrajam. Znači, bilo je tu toga, jel? A što si ti okrenuo? Ne, nisam. No, nisam, što nisam ti ja neki sad avanturista, ono kao... To ništa... Meni, to je meni bez veze. Automobil, parking, ništa. Kaka, parking na 2 metra imam, gdje ću ja da stanem u autu? Šta ti, ja jedva sjedim da vozim kamo da ležim u autu. Si lud. Reci mi jedno javno mjesto. Proveli smo ljeto. Avion. Meraja. Meraja, bravo, nema šta. Po bosanski, bravo. Šta je Meraja? Meraja, ne znaš šta je. Ne. Pa šta ćeš u prirodi? Polje. Polje, lijepo, izađeš van i to je to. Da. Nisam znao da to riječi. Nisi? Ne. Ja sam automobil na parkingu. Idemo dalje. Idemo dalje. Ježi snaho dok kaže, još možeš. Nikad se nisam napio toliko da se sljedećeg jutra ničeg nisam sjećao. Ne nisam. Ne pijem tako da. Da jesam. Ne mogu ti adekvatno odgovoriti na to. Ne kažem. Što? Ne pijem stvarno. Ja uvijek ne, ne, pa, ne ja, kažem. Ja uvijek odmjereno pijem. Znaš šta radiš. Uvijek. Idemo dalje. Kaže, nikad nisam bio s djevojkom kojoj nisam znao ni ime. Okret brzo. Pa šta znam, u toj mojoj nekoj biografiji 3. Okret brzo. Ma nisam. Daj, nemoj, daj se, ja molim, tajmo iskreno. Pa brate, ako si ti švaler, razumiješ, nemoj da znaš nisam rekao da sam švaler, ali bio sam s djevojkom koji... Da ja nisam, budem neki vidi, žigolo. Pitanje je, nikad nisam... Zemre, svaka čast, hvala ti na iskrenosti. Kako da ne znam ime. A ti farbaj nekog drugog, je. Pa ne ozbiljno, čekaj, ne nisi razumijem bio to nikad s djevojkom, nisam rekao da si imao bilo šta, nego nisi bio s nekom djevojkom da ne znaš ni ime. Kontaš, ono, znači, nije pa, pitanje. Brate, nisu mi prostitutke, mi smo pjevači, razumiješ, šta ti je? Tako znam ime, to 2-3 djevojke. Ajde, šta kaže ti na ovo? Pa ja ću reći da u mom slučaju ja nisam iskren. Ja ovo da budem malo dobro. Idemo dalje. Kaže... Ali ovo je... Kako se izlačite ljudi, ne mogu da vjerujem. A tebe boli briga, razumiješ ti, ono vjerujem. Sad dođeš kući, tebe je tvoja navikla si ti lud od rođenja. Ma ko je to rekao je? Pa šta vam je, ja vam govorim, nego sam rekao, znači na početku, budemo iskreni u sljedećoj emisiji, detektor laži. A budemo iskreni laži i ti njoj dođeš, kaži, znaš, ljubav, to je sve show, mora gledanost, televizija, opstanak, tako dalje. Sljedeća emisija, detektor laži, pa ću da vas vidim. To je fora. Kaže, nikada nisam bio uhapšen. A to jesam. Jesam, bio sam uhapšen. Bio si uhapšen? Ne kontam kad. Pa eto vidiš, ne kontaš kad. Ooo, pa ja... bad boy, a mi smo dobri, fini dečki. Ti si prostitutka, ja sam kriminalac. Ooo, je, brate. E, dobro. Slušaj, hoćeš da ti sličam? Hoću, naravno. Imao sam tad možda jedno 13-14 godina. S 13-14? Da. Šta si, krao igrice? Kako ima, to je meni bezvezarija bila. Nije, nego hodao sam s mojim drugarima koji su onako bili rado tučaroši, znaš. Dobro. A ja nisam to nikad volio sad nešto da se bijem i to. I a oni su taj dan ukrali od svog oca auto, jedan od njih, i niko od nas nije znao da vozi, razumiješ, to je u Berlinu bilo. To auto se gaslo, mi smo to uništili i jedan momak je stajao na semafor pored nas i smijao se, znaš, ono kao ha, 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 i hajde mi ono sve poniženi, znaš, niko ne zna od nas da vozi auto. I mi naveče krenuli da šetamo, kad pap taj momak ispred nas. I? Ništa, moj drug, ni zdravo, ni čao, odmah ga udari glavom u nos.
I to je to i mi kao krenemo nešto i da bježimo. Slušaj šta ja radim. I? Znači ja bježim, znaš, on trčim, čini mi se kilometar. Brate, ja trčao, to je sve ovako bio jedan krug, ja se vratio na isto mjesto. Ja samo što sam se vratio i sina se ono ščepaše. I sad ja imam frko, ja sam tad po Berlinu već svirao po diskotekama, ljudi su me znali. Ljudi u Berlinu su me znali. Sad je meni frka, šta je s roditeljima? Rekao, 100% će me neku u zatvoru poznati tamo, znaš. Kad ja u zatvor, kad jedan pjevač isto tu što je pjevao sa mnom, kaže, brate, šta je bilo? Ma rekao, ništa to, onaj. I pušteni smo tad ujutru nekad, tako ono, 10-11, to, joj, mene je grizla savjest. Kako roditeljima reći, ono, ja uhapšem. Ništa, bad boy si već od malih nogu i to je to. Nikad nisam poljubio osobu istog pola, odnosno u ovom slučaju muškarca. Daj, šta ti je, ne budali. Ne, nisam. Ma kak? Jel možemo u mojoj emisiji vidjeti prvi poljubac dva muškarca? Ma daj, Ceo Boj i Semir Jakić. Pazite ovo, o tome će brujati svi mediji. Ma daj, šta ti je, prvi poljubac. Ceo Boj i Semir Jakić. Ja svoje mišljenje zadržavam slobodno za sve. Slobodno ti zove nekog drugog. Slobodno. Briši svoje mišljenje, sad ja neću. Ne, nije okej. Okay. Ne, on zahtjeva da se ljubi s nama. On daj, kim? Šta ti ne budali? On? Dajte vam, šta je vama ljudi? Je. Ja ne znam. Je. Meni, brate, idemo, idemo dalje, iduće pitanje. A može, on, on zagledano sve. Ne. Sve zagledano. Ne, možemo, možemo samo u obraz onako. Može u obraz da idemo. Mi smo onako ono, gdje si druže, gdje si jaran i to. Ajde, ne poljubite. Hajmo ako svi zajedno to, evo, hajde, idemo, to idemo. Je. Bravo, nema šta. Kaže iduće pitanje. Ok. Nikad nisam, e sad, ali molim vas, budite iskreni, imam još 3-4 pitanja i to je to, već sam vas ono polako uveo, ništa nije strašno. Nikad nisam lagao djevojku da bih je samo odveo u krevet. A dobro, šta, onako sitne dobro. Neke, nije to. Sve okej, okay, neću vas pitati ništa. Kaže, nikada nisam primio naga fotografiju, autogol. Odnosno onu fotografiju bez odjeće. O, jesam, ja sam i objavio, to ima na Instagramu. Jel? O, jesam. Dobro, ti? Ono pitanje. Zim. Nikad nisi, ono, dobio... Ali ti koja poslala golu sliku, digni, jeste i čao, šta? A je. Dobro, da jesam. Nikad nisam poslao golu fotografiju sebe. Sebi? Sebe, sebe. Sebi nisam. Sebe. Sebe nekome. Mm-hmm. Okreni to. Nikad. Ne, nisam. Ma nisam nijakak. Čeći tvoj šalje. Kao ispada sad tu da sam ja neke ovaj... Pa brate, ti si najgori od nas. Najgori od svije djece, ja. Totalno. Ajde, nema veze. Kaže... A, još malo nikad... preživili smo. Evo, još tri pitanja. Ajde, još tri pitanja problem. I ništa više. Nikada nisam varao djevojku i bio otkriven u tome. Nikada nisam bio otkriven. Bravo, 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 bravo. Šta kažeš ti? Ne, nisam. Ne, nisam. Ma dobro, mi samo bravo. Pjevamo, bola, mi ne vjeramo. Ne nema šta, svaka čast. Niste švaleri, niste tipični oni pjevači. Nismo, nismo. Zato se mi ovaj... Zato mi u studiju do neka doba ono, snimamo tu. Umjesto da ko normalan svijet, ono, dok smo mladi bili. Dobro. Kaže, nikada nisam dao nekome pogrešan broj telefona, ali namjerno. Ja ne znam kome sam dao ispravan, ono, znaš. Da jesam. Kad, u kojim slučajima najviše? Ma, kad dođe neko, ono, počne tu da te smara nešto, ne znam. U dosta slučajeva. Ja generalno imam stvarno jednu veliku manu i to... Pa čiji broj daješ uvijek? Ma, pogrešim samo zadnji broj. Pa znaš, ako bi nekad neko onda našao, kaže, joj, nisi me dobro čuo, ili to? Ja, sada totalno komplet, ono... Sad si otkrio foru. Pa ja uvijek od brata dajem broj i to je to. Njemu se javljaju. Dao sam ja to. Zezam se. Ali u hotelskoj sobi. Ali ne zezam se, stvarno. To sam ja dao, dam broj od telefona od brata koji je u sobi pored, znaš. Njemu zvoni telefon, ono. On se zvonio, ti normalan, ne mogu da spavam zbog tebe. Ti? Kad najviše? Najčešće? Daješ pogrešan broj. Ne sjećam se da sam dao. Jel? Ne. Ti si pošten čovjek, nema šta. Stvarno no, ja. Sam pošten. Ti si pošten, ja lopo. Jel blizu pošte živiš ili ne? Pa nekih... 300 metara. 400 metara onako zračne linije. Bravo. Ali sa svoje palate vidi cijelu Srebrenik ovako. Slušajte sad, pitanje. Nikada nisam bio s fanom sa turneje. Odnosno, ste bili s nekim koga ste upoznali na koncertu. Gdje je bili? Ne. Bilo gdje? Ne. A jesmo kako nismo izađemo, ono, jedemo da. Nešto svi okay, zajedno to. Ne, nikad nisi bio ni sa jednim fanom koji je bio ovaj, na toj turneji, na nekom koncertu i klubu i tako. Pa ja sam tako upoznao mnogo dobrim drugove, ono, dan danas. Da kažeš ti, da jesam. E, ti si pa mi jesam. Nešto sumnjiv si mi. Ovi su ti najgori. Mutan kotinja.
Dobro. I posljednje pitanje i završavamo igru. Nikada nisam, kaže, nikada nisam plakao jer me djevojka ostavila. Nikad nikom nisam rekao da bih te do smrti čekao. Samo stara Semir, majka zna zašto pijem ja. Da, ne, nisam. No, muškarci ne plaču. Ne govore, izvini. Nisam. Nisi ne, idemo kao. Svi se trojica, pa idemo kako ovako. Kako nisi, plakao si meni tu na ramenu dva sata. Jo, Semire, jesi. Kad si plakao, s koliko godina? Pa često sam plakao. Stvarno? Zato on opjeva fino no, i bezbroj puta uz gitaru plakao. To su te emocije, ja sam emotivan. A šta je pjesma Hoću na tvoje rame? Da nam to nije plakanje. To ono, znaš, bit ćemo, završćemo nešto. Dobro, dajte mi te ove, rekete. Dobro, ovo je bila zanimljiva pitanja? Jesam se znojio, brate, sav. Mislim, imam još tu par pitanja za vas. Nemoj, moj, postavite iduću emisiju. Ostalo je na kraju, evo ovako, ajde može, evo, vratit ću vam ponovno. Još imate vi po jedno pitanje da pitate i to je to. Skontajte jedno pitanje i završavamo igru Nikada nisam. Ajde, Semir. Za sve trojicu, znači. Nema za sve trojicu. Što sad ja pitam sam sebe? Ne, pa svi dižemo. Ja sam digao reket kad sam pitao, rekao sam da ili ne. Montaž. Jer gledaš? Da, ajde. Jer gledaš? Slobodno. Da li si nekad imao one night stand? Da, jesam. Ajde, ne. Semire. Kako smo ga sada... Yeah. Ja sam rekao da ćemo biti iskreni u ovoj emisiji, ali ne mogu da vjerujem. Šta ti je čovječe, gdje ćeš to rad? Ne moram. Nema, zajedno postavi. On je stvarno mlad i sve, razumiješ, lijep. Zamisli vidim da smo mi ovako lijep kon. A mi bi sve to isto moja... radili. Slušajte, ne. Razumiješ i ti. Pa ja sam radio neke lude mi? Stvari sa 19-20 godina. Sad a dobro, godinu ti si stariji, razumiješ, faca, ali sam iskreno sve. Rekao, razumiješ. A vas dojte što ne smijete kući doći, nisam vam ja kriv. A to sam nagup neki, znaš. Postavi pitanje još i ti. Hajde sam koji jednu sada. Ne mora biti bilo kako pitanje. Bilo kako? Da. Jel nešto bez veze ili tako nešto je, bilo šta, intimnije bilo šta, ili kako? Bilo šta, bilo šta. Ne mora biti intimnije. On je nas rešeto, sad ti gađaj. Sa koliko si djevojaka spavao? Ne može tako. Ne može, da, ne, nije dobro. Nikada nisam spavao sa da li 30, 40, 50. Daj 10 tako. Više ili manje. Nikada nisam spavao sa više od... Evo, koliko? Eto, pomažem ti. 20. Teško pitanje. Ajmo svi dići. Ja već digu unaprijed. Čekaj da izbrojim. Ne, to je, kod nas je to sve ništa. Ajde Semire, da izbrojim. Daj ili ne? Mogu napisati izbrojim. Ajde brzo, ne možete jedne ruke. Kreni ovo. Pa ne, evo ne znam šta sam podigao. Dobro, ne jedne nisam. Jedne ruke. Se trojica smo rekli, ne znate, nisam. Znate, ovo zimske gume, tim, tako je, zimske gume, hvala dečki. Završili smo igru Nikada nisam. Sa